Brka, i to vidim da brkaju i ljudi po komentarima i ovako i onako, i ne znam da su oni mentalno poremećeni ili priglupi, pa ne mogu da shvate šta znači podržavati nekoga kao osobu, šta znači podržavati nečije postupke. Znači, da. Vi možete da podržavate bilo koga kao osobu. Svi znamo da u porodicama ima ne reality učesnika, nego ima ubica, pa im neko iz porodice ide ceo život u zatvor i nosi hranu, a ne ovakve neke glupave stvari da se rade. Znači, da. Ja nju podržavam kao moju prijateljicu uvek i za uvek. I uvek ću da budem tu i sve da joj pomognem šta mogu da joj pomognem. Međutim, nijedan njen postupak ne podržavam. Od samog početka se ona ne ponaša kako treba, ne ponaša se kako je svojstveno njoj i ja uopšte ne znam šta se njoj desilo. Što se tiče cara, prvo ne znam šta će ona sa njim, meni ništa nije jasno po pitanju tog lika koji je jedan nezreli balvan najobičniji, znači jedno neiživljeno stvorenje koje treba motikom pretući i lopatom zbog onakvog ponašanja, jer niko nema pravo da radi ono, ne da izdvajamo sad kao ženama, ne možeš onako da se ponašaš i one stvari da radiš nikome, a da. Pogotovo ne ženi. Znači, to je opet nešto što naš narod ne ume da razgraniči. Isto tako, jedna lopata za onog Marka Osmakčića, u stvari dve lopate, on je još gori. Znači, to bi trebalo tako prebiti i polomiti, da se nauči za vek i vekova. Onako da gurne onu devojku Ana, ili kako se zove, i da se hvali posle kako on ju baca kao kečera i ne znam, pa naleteće on i na ženu koja baca kao kečeri, pa će tako da dobije po labrnji onoj njegovoj šizofreničnoj, da će se naučiti, nadam se, ali njegov stepen inteligencije govori da se on nikad neće naučiti. Njega možeš da gaziš i da lomiš, on će misliti da je baja i faca zbog toga.